Iako nisu u obavezi da zbrinjavaju zmije, volonteri Zooplaneta godišnje prime oko 2000 poziva uznemirenih građana. Kažu da na teren izađu onoliko puta koliko im kapaciteti to dozvoljavaju. Gost emisije 15 minuta je Dušan Stojanović, osnivač Zooplaneta. Dobrodošao. Dobro. Kada neko u svom dvorištu ili kući zatekne zmiju i obrati se vatrogascima ili komunalnoj policiji za pomoć, oni obično pomognu tako što daju vaš broj telefona i time vaša zoopatrola dobije zadatak. Otkud to kada vi niste služba koja je nadležna za rešavanje tog problema? Pa, da kažem, kad smo krenuli sa... Kad smo osnovali volontersku zoopatrolu, to je bilo pre jedno 3 godine, pošto je ona nastala nakon osnivanja samog udruženja Zooplanet. Mi smo pokrenuli pilot projekat sa ciljem da uvidimo kolika je potreba građana za ovakvom jednom službom. I iz godine u godinu, znači to je bio plan da traje godinu dana upravo ovaj pilot projekat. Nakon toga mi smo napravili, izvukli tu statistiku kako to, šta funkcioniše. Međutim, nadležnim institucijama je očigledno prešlo u naviku, pa su nastavili da daju naše brojeve telefona. Građani su nastavili da nas zovu, a mi smo imali sve manje i manje kapaciteta da se odazovemo na te pozive i pomognemo baš svakoj životinji i građaninu koji je bio u nevolji. No, pošto je sada maj, vreme kada su zmije najaktivnije, verovatno će vas sada zvati još i više u ovo vreme. Kako da se oni ponašaju kada zateknu u svom dvorištu ili kući zmiju? Pa, sezona zmije već počela, čak i sredinom aprila su već krenuli prvi pozivi. Najbolje je da pre nego što, znači kad građani uoče zmiju, da identifikuju, znači neotrovne zmije uglavnom rastu preko 70 cm i one su jednobojne. Kod nas se mogu naći smuk, belouška i ribarica. To su 3 neotrovne zmije koje su najčešće mogu naći kod nas. Smuk je crno-sive boje sa žutim stomakom. Belouška zmija ima kao bele uši, znači na glavi ima dve bele tufne i ona je takođe jednobojna. I ribarica je zeleno, onako tamno-zelene boje. To su neotrovne zmije i građani kada uoče ove zmije ne bi trebalo da se plaše. One neće da napadnu čoveka. Znači jednostavno može nekim jakim lupanjem o tlo da oteraju upravo ove zmije ukoliko se nađu u njihovom dvorištu. Mi takođe savjetujemo građane da pospu naftalin koji je, da kažem, kog zmije ne vole i kada, na primjer, u podrumu ili ne znam, u dvorištu kuće primete zmiju, mi im savjetujemo da naftalinom pospu taj deo tu gde se zmija nalazi i ona će od mirisa pobeći i neće se vraćati više u to dvorište. Takođe smo se konsultovali i sa nadležnima koji se bave baš proučavanjem zmija i predložili su da u ove svrhe može da se koristi i sumpor u prahu koji se nalazi u poljoprivrednoj apoteci, koji poljoprivredni proizvođači koriste za potrebe u poljoprivredi. Tako da i ova substanca se može koristiti za takozvano oterivanje zmija iz dvorišta, podruma i ostalo. Mi nismo stvarno u mogućnosti da u svakom trenutku izađemo u susret, nismo ni nadležni, ali ako vas pozovu, dobit će savjet u stvari, jel tako? Upravo tako. Znači, gledamo da svaki građanin koji nas pozove dobije savjet na koji način da se zaštiti, pre svega da smanjimo strah kod građana, jer verujte, u tom trenutku kada nas pozovu, znači oni ne znaju ni da smo mi volonteri, niti, znači oni misle da smo mi jedini, znači koji moraju da reše taj problem i moramo to da rešimo istog trenutka. Znači, bukvalno, ono, dolazite, imamo zmiju tu i tu i to je, znači, baš i panično, ono, ophođenje prema našim volonterima kada se jave, ali mi pokušavamo da ih tu smirimo, da ih pitamo koja je zmija u pitanju, da kažemo da naravno nije otrovna, da nije opasna, da neće da ih napadne i gledamo znači, na taj način da prvo primirimo osobu koja zove, a onda da nađemo najadekvatnije rešenje da rešimo taj problem. Mnogim slučajevima gde nismo imali sredstava za benzin da izađemo u susret, onda su građani dolazili po nas, pa su naše volontere vozili oni. Izvukli smo te zmije, pustili na određenu lokaciju, znači sprovede se kompletna procedura, pošto većina zmije je strogo zaštićena, pa onda mora da se identifikuje vrsta koja je nađena, pa GPS tačka gde se vraća, tako da je to malo veća procedura, nije ni malo lak posao.
Onda moramo van naseljenog mesta tu životinju da pustimo i sve to iziskuje mnogo novca, iziskuje mnogo angažovanja i truda, a verujte mi, mi baš imamo malo volontera i bukvalno jedno vozilo koje pozajmljujemo za potrebe ovih aktivnosti, a nekad se desi da dnevno imamo i po 60 prijava. Tokom prošle godine u prirodu ste vratili 68 zmija. Zbog čega vas još građani zovu? Pa zovu nas građani za bilo šta vezano za životinje u Nišu i okolini, oni se obraćaju u našem udruženju. Do broja telefona dođu ili putem nadležnih institucija kao što je policija, vatrogasna služba ili komunalna policija, ili putem web sajta Facebooka i drugih društvenih mreža. Mi izlazimo u susret bukvalno za sve. Znači, imali smo pozive i za neke strogo zaštićene ptice kao što su sove, orlovi, jastrebovi, onda imali smo slučajeve sa konjima, odbeglim konjima koje Romi puste kada završe svoje dnevne poslove, pa onda imamo problem gde se konj nađe na kolovozu, gde se konj nađe u nekom voćnjaku ili nekom zasađenom ataru nekog poljoprivrednika. Dešavali su se i saobraćajne nezgode kada se ti konji nađu na ulici. Baš tako, imali smo saobraćajnu nezgodu gde magare bilo na putu kod, da kažem, to je bivši brikolaž u tom delu, na bulevaru, gde je auto udario mladunče magareta i naravno ono je uginulo, nije moglo da preživi jer je baš bio težak slučaj, a vozilo je nije bilo uopšte tu na licu mesta. Znači, čak nije ni prijavio taj slučaj, nego je pobeglo vozilo. Ne znam za taj problem, osim vlasnika koji puštaju te životinje na ulicu, ko je tu još odgovoran? Pa prvenstveno je najodgovorniji vlasnik. Znači, moramo se za bilo koju životinju, ne samo za krupnije životinje, odgovornost nosi držalac životinje, što i Zakon o dobrobiti životinja propisuje. Znači, on mora životinje da obezbedi adekvatan smeštaj, adekvatnu ishranu i negu i adekvatan nadzor. Znači, ne možete vi da čuvate neku određenu životinju i da tu istu životinju pustite da se šeta slobodno gradom. Znači, to nije rešenje. Ukoliko se ne poštuju pravila, ko je dužan da reaguje? Nadležna je veterinarska inspekcija, ukoliko su u pitanju domaće životinje i ukoliko su u pitanju kućni ljubimci, znači životinje koje ne spadaju u strogo zaštićene vrste, onda se obaveštava veterinarska inspekcija i komunalna inspekcija, komunalna policija koja bi trebala da ide kao pratnja da bi se sprovela procedura kako treba. Kada su u pitanju strogo zaštićene vrste, tu se takođe mora voditi računa koje životinje se uzimaju kao kućni ljubimci, s obzirom da mnogi životinje, za njihovo držanje je potrebna posebna dozvola, koja se, znači, nabavlja preko Ministarstva životne sredine, tačnije današnjeg Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine. I za takve životinje je nadležna Republička inspekcija za zaštitu životne sredine i oni sarađuju sa Zavodom za zaštitu prirode, gde se vrši determinacija te vrste. Tako da ovom prilikom apelujem i na građane da vode računa kada nabavljaju neku egzotičnu životinju, da ta životinja poseduje adekvatne papire, da poseduje, znači, papir o poreklu, jer može doći do sankcionisanja upravo tog vlasnika koji nabavi takvu životinju. Prošle godine ste imali puno poziva od ljudi koji su se bojali sova, zatekli su ih u svojim dvorištima, pa neki su se njih plašili i zvali su da ih uklonite. Kako reagujete u tim situacijama? Pa jednostavno onda predstavimo građanima da su te životinje deo ove planete, deo zajednice u kojoj živimo i mi ljudi, i da one ne mogu tek tako da se uklone i da se presele s jednog mesta na drugo. Sove su došle u grad zato što su u potrazi za hranom tu našli adekvatno mesto, našli adekvatnu hranu i zbog toga su nastanile naše parkove i svake godine ih ima u nekom određenom broju. Nije to neki preveliki broj, ali dovoljan da eto, smanjimo štetočine i glodare na ulicama, da nisu te sove, ko zna, možda bi nas miševi preplavili. Tako da dosta postoji sujeverija, ljudi zovu kao sova mi je došla na terasu, ja to je sad ne znam, neko predskazanje, ali to je, znači, da kažem, to su životinje koje su jednostavno deo ove prirode i da moramo da se pomirimo sa tim, da se i mi brinemo o njima, jer oni se eto brinu na neki način i da nas zaštite od tih glodara i štetočina, da ne dođe do nekih zaraznih bolesti.
Zooplanet koji evo u julu obeležava 5 godina postojanja bavi se pre svega zaštitom divljih životinja, ali vas ljudi zovu i kada treba da se zbrinu kućni ljubimci. Jel postižete i to? Nažalost, tu pomažemo samo kroz našu Facebook stranicu, gde pokušavamo da preko našeg profila udomimo sve životinje za koje se jave naši građani, pošalju slike svojih štenaca ili životinja koje ne mogu da drže, ali nemamo mogućnosti i uslova da zbrinjavamo takve vrste. Izlazimo u susret kada se nađe, na primjer, pas na nekom nepristupačnom mestu, kao što je bio slučaj psa u Nišavi. Tu su pomogli vatrogasci nedavno kada ste spasili. Ne, tu smo sami u saradnji sa Fondacijom za zaštitu životinja FAPS izašli, a kada je pas bio iza Kazandžičkog sokačeta u gradilištu, tu su vatrogasci izašli u susret, pomogli nam, dali nam merdevine, da smo morali da se spustimo u podrum koji je bio dubok nekih 4-5 metara da izvučemo psa odatle. U udruženju ima oko 500 članova, ali u Zoopatrolu čini svega vas nekoliko. Baš koliko tako, je teško baviti se tim poslom? Pa, jako je teško zato što Zoopatrolu mora da čine ljudi koji su prošli određenu obuku. Znači, ta obuka iziskuje pruženje adekvatne prve pomoći životinji, sama zaštita volontera, znači to je na prvom mestu, zaštita volontera, pruženje prve pomoći životinji. A gde završe oni tu obuku? Naše udruženje im organizuje, znači oni kroz sa starim volonterima, znači sa starim članovima koji su u Zoopatroli od osnivanja i u saradnji sa našim veterinarima, u saradnji sa predstavnicima Zavoda za zaštitu prirode, znači oni prođu adekvatnu obuku i praktičnu i usmenu, tako da posle toga već su spremni za rad u Zoopatroli. Naravno, sa njima jedno vreme idu iskusni volonteri, ali je problem što ti članovi vrlo brzo, ne znam, ili shvate da jednostavno nisu za to pa odu. Tako da, taman spremite volontera za Zoopatrolu, kad ono... Znači, malo njih je spremno da radi 24 sata dnevno. A osim članova koji bi, eto, radili bez radnog vremena, šta je to što vama nedostaje? Pa, nedostaje nam adekvatna oprema za pruženje pomoći životinjama, nedostaje nam vozilo za transport životinja, transporteri i adekvatna oprema za zaštitu volontera. Upravo... To su te zaštitne rukavice, hvateljke za zmije. Zaštitne rukavice, zaštitna odela, hvateljke za zmije i druge životinje, transporteri za to i naravno adekvatno vozilo. Nekoliko puta ste se obraćali gradu za pomoć. Kakvi su odgovori bili? Grad nam je samo prošle godine pomogao sa malim delom sredstava, ono za pokrivanje jednog dela samo troškova benzina. Inače, za ovakvu jednu službu i kapacitet koji ima Nišavski okrug, jer nas zovu ljudi ne samo iz Niša, već i iz drugih gradova, znači imali smo pre neki dan poziv čak iz Prokuplja, zovu nas ljudi iz Jagodine, Novog Sada, Negotina, znači baš smo imali poziv iz drugih gradova. Ovo, zaista nam je potrebno mnogo više sredstava, jer samo za opremu i za troškove, da kažem, te osnovne troškove zbrinjavanja je potrebna neka suma od tipa 500-600 hiljada dinara da bi se obezbedili samo sa opremom. A da ne pričamo samo izlazak na teren gde bez 50 kilometara ne možemo da jednu aktivnost da sprovedemo. I pokrenuta je akcija Budimo svi društveno korisni. Kako mogu građani da pomognu njoj? Ovaj projekat je podržala Trak fondacija i ovom prilikom pozivamo sve građane i institucije i privatne preduzeće koje su u mogućnosti da pomognu, da na naš žiro račun uplate sredstva. Ovaj projekat traje do kraja maja, nakon toga će Trak fondacija duplirati sredstva u visini do maksimalno 5.000 dolara. Sa tim novcem ćemo mi kupiti adekvatna sredstva za zbrinjavanje životinja, transportere, ukoliko budemo skupili dovoljno sredstava, možda nabavimo i vozilo za transport i naravno deo sredstava će se koristiti za samo sprovođenje aktivnosti, znači za pokrivanje troškova benzina, za lečenje određene zbrinute životinje i za ishranu životinje tokom boravka kod nas. Od osnivanja udruženja do danas, da li se promenila svest i odnos ljudi prema životinjama? Možemo da kažemo da se promenila svest, mnogo više ljudi zove. Znači, čak i oni koji su bili u stanju da kažu
ma mene ne zanima životinja, ja ću to po kratkom postupku. Čak i takvi ljudi se obraćaju nama, ali tu nam je sada potrebna podrška državnih institucija, jer ako smo doneli zakone koje treba da se poštuju, ako smo mi kao nevladina organizacija pokrenuli da građani poštuju zakon i da zovu kada je u pitanju strogo zaštićena vrsta ili druga životinja, trebalo bi i država da pomogne u ovom trenutku da se taj zakon sprovede kako treba na adekvatan način. Hvala na gostovanje, Duša. Moje ime je Sanja Janačković, gledali ste emisiju 15 minuta.